finala očekujem da se svi lepo zabavimo, da bude ekstra žurka. Eto, neki će da osvoje nagrade, nadamo se da će najbolje osvojiti, to je to. Očekujem da se prvo lepo zabavimo, lep je dan, na bazenu smo i generalno ja ću dati sve od sebe. DJ-ingom se bavim amaterski, ovog takmičenja očekujem prvo ono najbitnije druženje i sad ako osvojimo nešto, bit će super. Do ovog finala Alfinog očekujem pre svega dobru zabavu i očekujem da neće da pada kiša, da nam ne pokvari ovo lepo vreme danas i druženje. Poruka mladim DJ-evima, be yourself, puštite muziku koju vi volite, nemojte da zaboravite zbog čega se bavite tim DJ-ingom, jer ambicije su jedna stvar, ali da bi se ambicije ostvarile, u procesu mora da se uživa. Sjajno mi se sviđa žurka, ovako baš je svetski sa svetlima igračicama, muzika je još bolja i ja volim ovu vrstu muzike, tako da uvek mi je dobro.